Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodicu Mudrolije na motorima i dobrodošli u Beogradsku gužvu. Današnja tema, pošto smo već dobro obradili temu kupovine novog motocikla, neko ko kupuje, da li novi ili polovan, mora da ima i adekvatnu opremu. Ideja za ovu emisiju je kako probati i šta tražiti adekvatno od opreme. Šta je dobro, šta nije. Na šta obratiti posebnu pažnju kad kupujete kacigu, jaknu, pantalone, cipele, rukavice ili bilo šta drugo od opreme za motor. Pošto ja nisam baš najstručniji po tom pitanju, tu je drug Mikele iz Motoshopa Garaže koji će mi pomoći u celoj priči da približimo maksimalno stvari, na koji način da probate opremu i na koje stvari da obratite pažnju. Zdravo, Mikele. Zdravo. Gospodin Mikele, vlasnik Motoshopa Garaža. Došao sam kod njega da naučim kako se biraju kacige, jakne, pantalone, cipele, rukavice i sve. Na šta to treba obratiti pažnju i prevashodno kad se proba, opet na šta obratiti pažnju, šta je to što je najbitnije kod probe moto opreme i tako dalje. Pa da krenemo od ovih lepih kaciga koje se slažu uz moj Dux, koji mi poklonio lično Valentino Rossi 2018. godine u Mugellu. Kaži ti meni, prvo znamo da postoje full face, flip up, jet kacige i oni neki šlemići. To izbacujemo iz upotrebe. Brain capove ne koristimo nikako. Znači, najbezbednije ono što znamo su full face kacige, sledeći rang je flip up kaciga koja je zgodna za neke stvari i jet kaciga što voze po gradu koje najmanje, što bi se reklo, najmanje štite i sve. Kako se proba kaciga, šta je najbitnije kod probe kacige i na što obratiti pažnju kad se kupuje kaciga? Sem boje. Ono što bih hteo da kažem, što bi rekao Mike Duan, ako ne nosite odgovarajuću opremu, to je kao da je nemate uopšte. Znači, kod moto opreme je najbitnije da vam to bude skoro tesno. Da bi taj protektor, pričamo sad o jakni, znači ona mora da bude tesna uz telo, da bi taj protektor na laktu ili na ramenu bio tu, da ne bude veliki rukav, pa ne daj Bože ako padnemo, protektor se okrene, lakat bude go, onda možemo da vozimo motor i u tom Duxu od Valentina Rossija koji si dobio, povrede će biti iste. Udarac lakta pri brzini od 40 na sat u asfalt je isti da li si u Duxu ili u motojakni. Ako se protektor okrene. Ako se ne okrene, znači jakna mora da bude tesna, isto važi i za kacigu. Znači, mi kad stavljamo kacigu na glavu, kacigu moramo na kruni glave da osjećamo, da je prisutna. Obrazi me ne zanimaju. Obrazi nisu merilo veličina kacige. Dođu ljudi kod nas i kažu, ja stežu me obrazi. Tako treba. Jer je glava šira ovde nego ovde, 10-15 puta da skinemo kacigu i da stavimo, obrazi će da puste. Tako je. I onda dođu ljudi kod mene, žale se da sam bio u pravu, nisu hteli da me poslušaju, uzeli su komfortnu kacigu prvi put i onda dođu i kažu bio si u pravu, trebao sam da uzmem tesnu jer je pustila. I onda kad da gas, onda krene kaciga da mu radi, zato što je velika. Znači gledamo kada probamo full face kacigu, da nam je na obrazima tesna i da je osjećamo na glavi. Znači ne smemo da osjećamo žuljanje, ne smemo da osjećamo pritisak nikakav, ali moramo da je osjećamo na glavi. Govorimo o kruni glave. Da li su sve kacige svih proizvođača, evo, krenemo od Kaberga, AGV, Shoei, Nolan, Arai, da li su sve isti kalupi ili ima nešto što tu treba obratiti pažnju? Iz ličnog iskustva ja sam probao sve škorpion kacige koje postoje, na istom mestu sam imao katastrofa žuljenja. Zato imate veliku ponudu, možete da dođete probate škorpion, možete da dođete probate Kaberg, možete da probate Shoei, Nolan, HJC, Shark, šta god se vama čini. Znači, kada stavite kacigu na glavu i mislite da je to je to. Verujte mi, za šta god da se vratite i da probate da pravite neki kompromis, neće biti taj osjećaj kao da ste stavili, na primjer, sad Kabergovu kacigu i kažeš, jao, brate, to je to.
to je to. Šta god budeš probavao, poredit ćeš je sa Kabergom i onda ćeš reći, možda mi je ova jeftinija, daj sada se... I onda dođete posle 3 mjeseca, trebao sam da kupim, pobegla mi je, a u stvari i onda verujte, da li si probao Kaber, škorpion, šoj, a ako staviš na glavu i misliš da je to je to. A reci mi, koliko je bitna ventilacija na kacigi, da ima što više otvora, da bi se ventiliralo i ostalo? Pa generalno kod džeta to ne važi uopšte, ne mora uopšte da ima ventilaciju, jer dignete vizir i cijelo lice vam se ventilira, spuštite naočare za sunce. Kod full face-a, sada ti novi full face modeli, znači imate varijantu da spustite vizir, on vas malo miluje, ukoliko vam je hladno, vi ga zaključate, imate prednju ventilaciju, imate gornju ventilaciju, imate zadnju ventilaciju. Kod flip-upa je to mnogo bolje, mnogo veća provetrenost, mnogo su veći kanali, brada se diže, znači isto kao kod džeta, kod ovog modela imate duplu homologaciju, znači možete da je zaključate u džetu i da je vozite koliko god hoćete brzo u ovom položaju, možete da je otključate. Ali se ne savjetuje? Ne savjetuje se, naravno. Možete da je zaključate u full face-u, opet isto i ona ima da je spustite i ako vam duva, da zaključate vizir. A generalno su flip-up kacige i teže, je li tako? Naravno. I malo bučnije? Tako je, svaki taj mehanizam, da se razumemo, ne postoji tiha kaciga. Mi možemo da kupimo kacigu od 300 eura do 1500 eura, svaka kaciga će da nas zaštiti. Ali što se tiče buke, ne postoji tiha kaciga. Nisam nikad naišao, da li je to Schubert, da je Šoj, da li je Arai, da li je Kaberg, Nolan, HC, sve su kacige, vozimo Vojvodinom 120 i udari nas bočni vetar od 70 metara, svaka će da šušti. Da, jasno. To što Schubert kaže da je njihova kaciga tiha, oni rade testove od 40 do 60 km na sat. Na tim kilometrima svaka kaciga je tiha. A baš Schubert C5, ako se ne varam, pri brzini od 100 km na čas, nivo buke je, mislim, 97-8 decibela. Toliko proizvodi automobilska guma, prosečne proizvodnje. Na brzini od 100 na sat. Da. U tim decibelima. Inače, tako je George Lucas i Spielberg su snimili kad lete u Star Warsima letelice po mokroj pisti su gurali auto i ono šljapkanje od točkova, tako su snimili zvuk letelice u Star Warsima. Reci mi, koliko je bitna boja i koliko je bitno, postoje različite materijali, školjki ili nešto? Naravno, imamo polikarbonate, znači to je čista plastika, imamo dvokompozitne, trikompozitne, četvorokompozitne, petokompozitne školjke i naravno nešto najpopularnije i najlakše. Karbon. Karbon ili ti ugljenična vlakna. Najčušće, jel? Najčušće, najlakše. A reci mi, boja? Pa svi nešto, ta fluo boja je jako popularna zato što je nema u prirodi i ljudsko oko je prvo primećuje. I ja se slažem sa time, mada iz mog nekog iskustva da se okitim kao božićna jelka, ukoliko me čovek ne vidi, on me ne vidi. Džaba mu sve. Tako je, mogu da sijam. Evo, desilo mi se baš pre neki dan, ne znam šta sve nisam imao na sebi, i maglenke, i dugo svetlo. Vraćam se sa Bogoslovije u Rooseveltovo, idem prema Hali Pionir i čovjek se uključuje i ja sviram, kočim, stajem na nešto par santimetara od njega i on meni kaže, izvini, nisam te video. Uvek savjetujem što svetlije boje, mada kažu kao toplije su kacige, radili su Ameri neki test, stavili su crnu kacigu i belu kacigu na sunce. Kada pipnete s polja da, unutra je razlika 0,01 stepen. Ali je razlika. Ali je razlika. Ja stojim do toga da je uvek razlika tamna kaciga, da je toplija. Tako je. Pogotovo ako stoji u mestu na suncu, kad staviš, osjetiš tu temperaturu na glavi. Iz mog iskustva, šta god da nosite bilo koju boju, samo nosite kacigu. Znači i da zamolimo i da apelujemo. Sertifikovano. Tako je, znači da ima homologaciju. I pre neki dan sam bio u gradu i vidio sam neki momci bez kaciga voze, onako to dugo nisam video. Stvarno da apelujemo na mlade ljude, nosite kacigu, faktor iznenađenja je mnogo bolji nego da vas svi vide na motoru. Nosite opremu svako. Tako je. Idemo dalje, što se tiče probanja, ajmo sad jakne, to si već objasnio, ona treba da bude, što kažeš, knap. Tako je. A reci mi, kako, na primjer, čovjek koji je gabarita kao ja, u ramenima ovakav, u struku, to je stomaku ovakav, u struku ovakav, ja kad uzem jaknu koja mi odgovara preko stomaka, možda mi šlampa ovde. Tako je. Ima li pomoć i meni? Pa generalno onda gledamo da to bude neka duga jakna koja ima znači regulaciju na bicepsu, regulaciju na podlaktici. To su obično, na primjer,
Turing jakne. Tako je, u našim godinama mi preferiramo dugačke jakne. Kad smo bili mladi, nosili smo da izgledamo lepo, jer smo bili zgodni, jer nismo bili ovako nezgodni. Onda smo nosili kraće jakne. Sada to imamo, znači da imamo manžetne koje nam ovde stežu u struku, imamo manžetne koje nam stežu na podlaktici, na bicepsu i onda tu možemo, jer ako jakna ne može na bicepsu baš da se pomera lakat, rame će nam biti tu i bitno nam je da stegnemo u podlaktici da nam lakat ne radi. Opcionalno, naravno, stavljamo protektor za leđa. Ja uvek savjetujem da stavimo jedan protektor za leđa. Pogotovo su sad to savremeni materijali. To je znači mekano, oni prate vašo, to je D3O. Kad ga stiskate polako, on je mekan. A kad ga udarite jako, on je čvrst. Dolazi do zgušljavanja molekula i onda oni jednostavno su otporni na udarac. Od jakne imamo meš jakne za leto, imamo dvoslojne, troslojne. To je sad toliko napredovalo. Sa kišnim, znači to je šta pomislite, tako imamo. Može da se nađe. Može duks od aramida i od kevlara da bude zimski, može da bude letnji sa velikim majš panelima. Možemo kratke jakne sa kišnom membranom, bez kišne membrane. Možemo dugačke jakne sa termokišnom i običnom. Možemo petoslojne jakne koje sa... Da skratimo priču, šta god se zamisli, postoji. Naravno, sky is the limit. Da. Ok, reci mi pantalone. Isto važi i za pantalone. Znači možemo, s tim što kod pantalona sad imamo short varijantu za ljudi koji imaju kraću nogu, imamo regular fit i imamo long. Znači bitno je protektori na kolenima. Dobar dan. Poštovanje. Dobar dan. Kako ste? Gospodin Mikele. Znači, protektore na kolenima, protektori kuk. Tako je. Hip, takozvani kolenima, aramitski konac, kevlar zaštita na predilekcionim mestima, to je koleno kuk zadnjica. Naravno, u predelu gde je dole nema ničega, može ili da se savije kao ti, ili može kod krojača da se skrati. Dobro, ja sam savio zato što imam ove neke sa strane. Ali šta je dobro, tebi je, vidiš, i ako si savio, tebi su one, i kad sedneš na motor i podigneš nogu, tebi se čins ne diže, znači neće da ti bude hladno skočnom zlobu, nogama i tako dalje. Ima još nešto što je bitno kod pantalona, treba da budu taman isto, jel? Kad se sede na motocikl, da budu taman. Tako je, da budu taman, da nema nigde žuljanja, stezanja, ili ipak kad vas to, izvinjavam se, kad se to savije, mora da vam bude prijatno u tom džinsu ili u tim pantalonama, jer mi to uzimamo za dugoročnu vožnju. Nije nam, ako biramo za nešto kratko, imate sad čak i trenerke sa protektorima od aramida i kevlara. Imate helanke sa protektorima od aramida i kevlara. Jel imaju šort sa protektorima? Nažalost ne, ali imaju one gaće za cross koje imaju protektore za kukove i za zadnjicu. Sad se i to izbacuje. Tako da, naravno, nekada je protektor za leđa dolazio kao standardna oprema, sad se sve doplaćuje. Nekad svi telefoni dolazi sa USB punjačima, sada se kupuje. Sve se doplaćuje, sve je... Nažalost, čak i novi motocikl, ako hoćeš alat fabrički, doplaćuješ. Tako je, neverovatno. Rukavice. Šta je bitno kod rukavica? Uvijek kada dođete i probate rukavice, palac mora da bude malo veći. Jer kad uhvatite hebel od motora, taj palac se zategne. Isto kod rukavica morate gledati da vam šav ne ulazi ispod nokta. Tako je, dolazi do nerviranja, povlači vam živac, onda sutra kad skinete rukavice bude vam neprijatan blagi bol. I to je sve ono što nam skreće pažnju kada vozimo motor. Znači, kada vozimo motor, vozimo samo motor. Ne možemo da vozimo motor i da mislimo na fudbal. Na motoru moramo da vozimo samo motor, znači ne sme ništa da nas žulja, ne sme ništa da nas bode, ne sme ništa da nam tu pravi neki pritisak, jer nam odmah skreće pažnju. A sekunda, život znači. Postoje plitke, duboke. Tako je, imamo zimske, imamo letnje, imamo sad i sa pametnim kažiprstom, imamo sa pametnim palcem, kako zovemo pametnim... Zbog telefona, jel? Tako je, zbog navigacije, tako je, da možete da se javite na telefon, da pogledate na sat, mada savjetujemo kad se vozi motor da se ne nosi sat. Dobro, uglavnom i motocikli imaju na sebi sat, većina njih. Tako je, i vidite, pa dobro, to je da vidiš ko te zove, sad sve je to, mada sad iz novi motori... Aha, ti misliš na pametni sat? Tako je, dolazi čovjek, to mi je tražio skoro baš. Od protektora bitno da ima... Na gornjim školjkama, tako je, i obavezno po meni na dlanu, zato što je prvi neki udarac ovde. Da se čovjek dočeka. Tako je, u prirodi čovjeka da se dočeka ovako. Reci mi, često su spojene to je na nekim, mali prst. tako je, skupim rukavicama, trkačkim i kratkim, vrlo često su spojeni, pa to je zato što se uvek, kada se drži hebel, drži se dva prsta na kvačilu i kočnici, a ovo da vam bude i pri nekom padu, kada se lomi mali prst, on obično vuče i domali prst. Pa je teže. Tako je, ovako je ipak on kao zaštićeniji i zato ga spajaju. A i lepše izgleda. Obuća?
Jel isto da li ću da kupujem udobnost, da biram da li ću da kupujem neke patike, čizme, cipele, konfekcijske ili moto, udobnost mora bude ista? Pa vidi, to je sad od proizvođača do proizvođača. Kod našeg proizvođača, na primjer, ti možeš da vidiš čizmu od koje đona je napravljena patika. A u moto obući ti je 90% zaštite u đonu. Đon je tu atestiran na 1000 kila pa nadalje da ne može bočno da se izvrši kompresija. Naprimjer, na mojim patikama trenutno koji imam na nogama može sa 30 kg da se spoji ivica sa ivica. A na mojim? Tvojim ne može zato što imaš gajerne na nogama, oni imaju na 1000 kila, znači imaju atest da ne može. I tvoje patike su C sertifikovane za vožnju motocikla. Znači može da se desi da kupite bilo kog proizvođača, da je to moto proizvođač, a da uopšte nisu sertifikovane za vožnju motocikla, nego je to Urban Line. Ima i Gerne to, izgledaju kao najobičnije patike, ali nisu za vožnju motocikla. Znači, gledamo da bude protektor na prstima, protektor na peti, protektor na skočnom zglobu, da imaju tu neke vodopropusne, nepropusne membrane, vazduh propusti i sad već... Vazduh propusti, to je neophodno kad dođeš kući. Tako je. Da se ne bi šlogirao. Tako, i naravno da džonovi budu atestirani na bočni pritisak. Dobro. To je jako bitno. Kažem, bolje bilo šta od moto opreme i moto obuće na nogama nego bilo koje Terex, Nike ili ne znam šta već nose ljudi, jer ipak je to atestirano za nešto drugo, a ovo je atestirano za baš pripadu. I šta je bitno? Moto obuća mora da bude skoro taman. Ne sme da bude velika, jer ukoliko se padne i obuća udari u asfalt, a prsti udare u obuću, onda prsti vuku kinetičku energiju i lome se i tako dalje, gnječe se i tako pucaju, tetive puca sve, tako da tako kažem. Reci mi, ili ima nešto još od opreme što treba, što nisam napomenuo? Ja uvek savjetujem pojas. Čemu služi pojas? Je li to zbog toplote? Neki kažu da ti čuva neke unutrašnje organe, neki kažu da, eto, šmekerski je, neki kažu da ti ne viori jakna kad ga staviš oko struka, ali to je mali za mene. Nije. Šalim se. Ovo nije zato što je ovaj pojas koji je jako... Dobro. Prvenstveno pojas nas štiti od vetra i štiti od mikrovibracija koje agregat prenosi na ram, sa rama na sedište. Iako sediš na sedištu koji je mekan, dolazi do tih mikrovibracija i onda vrlo često siđemo s motora i kao ja obojem bubraj, probio me vetar. Nije vas probio vetar od mikrovibracija, krenuo vam pesak, malo neki kamenčići i tako dalje i tako bliže. Mi, Bogu hvala, imamo rudnik toga. Tako je. I onda zato pojas uvek savjetujemo, mada u zadnje vreme stvarno malo ljudi to... A znaš šta ti mogu primetiti? Ja sam na nekim motorima nosio, na nekim nisam. Na nekim mi je trebalo, na nekim nije. Ne znam da li je to do vibracija ili do vetra koje osjećam pozadi i tako dalje. Naprimjer, za Vespu mi traži, a za BMW-a mi ne traži. Organizam, mislim ono... Ja mislim da bi trebao uvijek da ga nosiš. Pogotovo kad uđemo u te i zbog vetra i zbog... A se nosi preko jakne ili ispod jakne? Neko nosi preko jakne, neko ispod. Tako, i to je individualno. Ja bih ga uvijek nosio ispod jakne, znači na majicu da mi stegne direktno lepo. I stomak i, naravno, mi koji smo malo deblji, čini nas godnim. Vi misliš? Mi. Tako da, što se toga tiče, ja bih stvarno pojas uvek savjetovao da nosimo, jer je nije mnogo skupa stvar, a mnogo je korisno. Bandana? Bandana je isto odlična stvar. Ono možemo da je koristimo, pa ovako jedna krpica ima razne namene, možete da je koristite kao kapa, ovako da izgledate lepo, možete da je nosite kao štitnik za vrat, možete da je nosite kao potkapu i to može da se napravi. Sad ja nemam tu mnogo vremena. Dobro, ima tih fora, da. Tako je, imate fora. Ja mislim da preko 15 Mada izgleda sad ko pingvin, ali dobro. Da, preko 15 stvari. Ima tamo šema, baš kako, pa se okreće nešto, pa se stavi dole i gore. Možete jako da brišete znoj, ali tako može sve i svašta da bude. Tako da, i isto jedna bitna stvar po meni potkapa, bilo koje vrste. U zadnje vreme ljudi nose potkapu. Ja nisam... Nikada ga nosio nisam. Ja nikad nisam nosio. Nosio sam par puta kad mi je bilo toliko hladno da sam, ali imam onu pamučnu deblju da me zgreje. Postoje neke garderobe, počeše od rukavica, prsluka, sa nekim grejačima na baterije. Naravno. To je sad isto ultra popularno. Pa jeste, to sad imaš, na primjer, pogotovo u Skandinavci, kao što je Makna, kao što je Revit, ti proizvođači, znači možda kupiš rukavice sa grejačima, aktivni veš sa grejačima, donji deo, gornji deo, dugi rukav, kratki rukav. Na primjer, to su kod nas kupovali lovci. Dosta su nam puta poručili lovci, jer kad idu neke čeke,
onda upale te grejače, oni leže u nekom snegu po 2, 3, 4, 5 sati, a toplo mu je. Ko da greje vatru. Tako je. I onda doduše mi nemamo kulturu vožnje po hladnom vremenu i sve su topliji dani kod nas, zime su kraće, nemamo više tako hladne zime, tako da nam ti grejači više nisu ni potrebni, a motor kao što je tvoj ima grejače ručica, sada imaju grejače sedišta, zadnjeg sedišta, grejače u koferu za naslon, za suvozača i da ne pričamo kod Goldwinga, mislim imaš i evo kod tebe, kod Vespe tvoja, ako staviš Tukanu Urbano, tebi od prednjih hladnjaka ulazi topli vazduh i zadržava ti se u nogama i tako dalje. Vazdušni prsluci. Vazdušni prsluci su... To ćemo napraviti jednu posebnu epizodu. Ja sam dobio od jednog prijatelja koji je koristio taj prsluk, pa je on kupio onaj na GPS koji prate sateliti, NASA i ostali lovci iz Asione. Tako je, ali vidiš, na primjer, jedan proizvođač, ti sad moraš, ako kupiš njihov vazdušni jastuk, moraš da skineš njihovu aplikaciju. Ukoliko koristiš, mesečno ti je 15 € pretplata. Kad ga ne koristiš, je 6 € pretplata. I tako da ljudi sad za naše uslove, to je malo poskupo, neće, a imaš ove brzo potezne, na primjer što nam je Strava, što radi na mehanički potez. To je ono moj što ima ono CO2 onaj. Tako je, ali vrlo često ljudi zaborave da se otkače pa ga aktiviraju kada siđu. Ovo što sam, to ćemo napraviti ti ja posebnu epizodu i aktivirat ćemo na meni ili na tebi, dogovorit ćemo se. Na tebi. Ja bih volao na tebi. Ne, na tebi. Dobro, svejedno, na kome ćemo. Kažu da treba silo 36 kg, tako da ja sam par puta zategao onako pristojno, ali... Ja imam 100 kg, znači 36 kg pri silasku s motora. Dobro. Veruj mi. Ja sam aktivirao i zato ti kažem... A to iz ličnog iskustva. Ampula je nešto oko 20 €, tako da... Nije u tome stvar, nego kad smo negde na putu, ako siđem i aktiviram. Ja sad nemam rezervnu ampulu dok to spakuje sve. Pa dobro, nema veze. Mada onaj i štiti čak ima na leđima, onaj sjajan protektor koji, ne daj Bože, čuva kičmu. Imate sad i jakne, imaju ozbiljni proizvođači sa ozbiljnim tim stvarima. Znači, uglavnom je preporuka za vazdušni prsluk. Ali je kod nas to još uvek jako skupo i za našu populaciju i za naše ljude koji voze motore možda nedostižno. Vidi, cene je negde, ja mislim, od 400-500 € pa na gore. Slažem se. Od ovih. Ali kad uzmemo za to, izvini, sad te prekidam, da možeš ti skoro da se obučeš ceo za 500 €, znači da kupiš i pantalone, i jaknu, i kacigu, i rukavice, znaš, za 500 do 700, 800 €, onda sada daš i sad za prsluk 500, da, ali možda za godinu, 2 dana. Govorimo o ljudima koji počinju. Jasno, razumem. Jer je kod nas, znaš i sam, sve pare se skupe i kupi se motor i mi Srbiji imamo 3000 €, gledamo motor od 5000 €. Kako? A opremu možda kupimo na kraju. Ne, daće mi Voja kacigu, Mikele će mi dati jaknu, Andrija će da mi da rukavice. Ja sam komplet. Tako, 6 za pantalone, ja bre. Šta će za patike? Imam Nike, bre. Teram, bre. Jasno, ne. Dobro, to ne treba, uvek treba davati prvo opremu, pa onda šta ostane za motor, ali svakako mislim da je taj vazdušni prsluk dobra fora, da o tome treba razmišljati i da, iz onih testova što sam gledao, stvarno je super. Ne, odlična stvar. Sad imaš i airbagove u džinsu, imaš airbagove na pantalonama, imaš airbagove za jaknu. Sada i neki, čujem, proizvođači od 2025. će i na motorima staviti neki airbag, a na primjer novi motori neki su im tako slabi držači da ti kad udariš pešaka, ceo motor se raspadne. Da pešaku ne bude ništa. Na primjer, KTM 790, 890, kad bi udario pešaka, njemu ceo onaj prednji kljun se raspadne. Njom se drži na neka 2 šrafića mala i onda ljudi kupuju neki pojačivače, nosače koji će da učvrste roll barove i ostalo. Zato što je to po nekim standardima i sad po novim tim standardima, ako udarite pešaka, ceo motor se raspadne i slomi, da pešaka ne biste ozledili, povredili. Što manje. I još jednu stvar koju nisu spomenuli, kišno odelo, koje je jako bitno, pogotovo u ovakvo proleće. Tako je, proleće. Pa, znaš kako, neki proizvođači savjetuju da se uzme broj veći, a neki proizvođači, kao na primjer kod nas, naš proizvođač, ako nosiš jaknu XL, on ti savjetuje da uzmeš XL kišno odelo. Zato mora da se proba. I ako je malo veće, nije problem, bitno je samo da nije malo. Jednodelno ili dvodelno? To je sad, za žene savjetujem dvodelno, za muškarce savjetujem jednodelno, a ja koristim jednodelno zato što mi je lakše da obučem, lakše da svučem. Nekad sam nosio jednodelno, sad je sve u zavisnosti šta želite. Ja dvodelno. Slažem se.
Dobro, to je to, Mikele, a? To je to. Smo nešto zaboravili, nešto od priče. Mi smo, dođite da probate, da vidite, nosite opremu, nosite kacigu i nemojte da nosite... Roba obavezna, kupovina nije. Tako je. Da li može kod nas u prodavnicama, ajde kod tebe ili u bilo kojoj drugoj prodavnici, da ja sad, ne znam, hoću da uzmem ovu kacigu, da kažem, mogu da uzmem kacigu, da obiđem krug na autoputu i da se vratim? Kod nas može, da. Kod vas može? Ostavite ličnu kartu, odete, napravite krug, stavimo tamni vizir ili stavimo providni vizir, na nekim kacigama imamo spremno, zamenimo vizir, kod naših proizvođača se brzo menja vizir, odete, napravite krug. U 99% slučajeva ljudi se oduševe samim tim mogućnost, neće ni da probaju, jer imaju tu mogućnost, neko ode, proba, uzme, vrati se. A u ostalim radnjama, jel? Ne znam, stvarno ne znam. Kod nas da. Eto, savjet za sve ostale prodavnice moto opreme da izađete u susret da ljudi probaju, izađu da sednu na motor svoj u odelu. Rukavice mi uvek savjetujemo kad ljudi dođu kod nas da kupuju. Uhvati svoj rukohvat. Izađi, probaj. Sedi malo na motor. Naravno, uzmi jaknu, izađi slobodno, sedi. Popričaj malo. Tako je, čisto da vidiš kakav ti osjećaj. Znači da ti bude dobar osjećaj. Da se ti komotno osjećaš, da se osjećaš udobno. To je najbitnije. Jer da se razumemo, kako nam iskustvo raste, tako nam pada entuzijazam. Što smo iskusniji, mislimo da nam treba što manje opreme. To je velika greška. I uvek se pada ispred kuće. Kad smo najopušteniji, jer mislimo da smo tu. Da smo blizu. Da je gotov put. Da smo rešili, stigli smo. Svuda stižemo isto. Ograničenja su sad te kamere, sve je prisutno. Da, sad je od juče preključe ili od večera su krenuli nešto u narednom periodu, rade kamere 24 sata, žute trake, prekoračenja, čak i face detektiv. Tako je, to sad počinje i nemojte prikrivate tablice, to je sad težak prekršaj. Baš pričamo o rukavicama i evo čovjek proba. Čovjek proba rukavice. Zato savjetujemo uvek za početnike, dolaze, pitaju nas, ja imam 40 godina, mi uvek savjetujemo full face za početak, kada uđemo u neko iskustvo i da znamo šta hoćemo, onda možemo da sednemo sa flip-upom. I uvek se posavjetujete sa prodavcima, jer su uvek iskusni u onom što znaju valjda što prodaju i znaju šta prodaju. Mi imamo slogan da pravi vozači rade za vas. Dođite kod nas u radnju, mi svi vozimo ovde motore već dugo godina. Mi smo prvenstveno motociklisti, pa smo onda prodavci i trgovci, tako da u garaži uvek... Je bitno da radnik u motoshopu bude motociklista? Po meni da. Da, mislim, kako će da ti prinese neko svoje iskustvo i da te posavjetuje za kacigu ako ne voze motor. Dobro, slažem se, pitam samo. To ti je kao kad ja odem kod urologa i urolog je žena. Ja ne bi baš. U ovoj branši, po meni, prodavci moraju da budu ljudi koji voze motor ili koji su vozili motor i koji znaju o čemu pričaju. Koji mogu te posavjetuju i koje pločice da staviš, koji lanac, ne moraju svi dođu, traže DID, zlatni, VX, Racing, ne mora. Ne mora da se plaća toliko. Dođu, kažu 300V, daj mi motul 300V, da se razumemo. 300V je samo za stazu, ne sipa se za ulicu, jer on radi samo na visokim obrtajima. Sipa se 7 i 100, koji je dosta jeftiniji, a traje od 5 do 7 hiljada. 300V je napravljen, znači, za visoko turažno, da se vozi u crveno, za stazu. Ništa, Mikele, ispričali smo se mi lepo. Jesmo. Ni kafu ne popismo, ali nema veze. Sad ćemo. Ništa, Mikele, hvala ti. Hvala tebi, Vojo. Uvek dođi da popričamo. Da probam nešto. Može, tu smo. Šta god nešto probaš. Nešto da probam, pa didem. Da uznem i da idem. I didem, tako je. Tako je.